Dame i gospodo, Srpska radikalna stranka završnicu svoje predizborne kampanje počinje u četvrtak 24. marta u 17 časova na Trgu Republike. Mi smo taj dan odredili iz više razloga. Prvo, na taj dan je godišnjica zločinačkog, varvarskog bombardovanja Srbije od strane NATO pakta. Evocirat ćemo uspomene na srpske žrtve, na srpsku decu, civile, vojnike i policajce koji su poginuli u toku te zločinačke operacije. Naš miting će zapravo biti prvenstveno protest protiv NATO pakta i energično suprotstavljanje bilo kakvom približavanju Srbije tom agresivnom vojnom savezu. Tog dana se očekuje i drakonska kazna Radovanu Karadžiću pred Haškim tribunalom, pa ćemo protestovati protiv Haškog tribunala u celini, protiv tog montiranog procesa Radovanu Karadžiću posebno, a naravno protestovat ćemo i zbog svih drugih procesa koji su vođeni nevinim srpskim političarima, vojnim komandantima i policijskim oficirima. Tim mitingom mi ćemo zaokružiti našu temeljitu kritiku naprednjačkog režima koju smo iznosili proteklih 1 i 4 meseca, najviše na lokalnim i regionalnim televizijama u Srbiji, jer su nam centralne televizije s nacionalnom frekvencijom mahom bile zatvorene, koje smo iznosili na svim javnim tribinama koje smo držali, i to je sveobuhvatna kritika ekonomskih, socijalnih, međunarodnih, prosvetnih, kulturnih, zdravstvenih i drugih i odbrambenih aspekata politike naprednjačkog režima. Posle toga imamo još 29 mitinga u unutrašnjosti Srbije. Skoro svi ti mitinzi će biti na otvorenom prostoru, uz nekoliko izuzetaka. Od tih 30 mitinga, 2 će biti na Kosovu i Metohiji, u Kosovskoj Mitrovici i u Gračanici. I nažalost, ja nemam mogućnosti da tamo putujem, jer mi je ovaj naprednjački režim zabranio da koristim ličnu kartu kao putnu ispravu. Izdali su mi pismeno rešenje i ja s ličnom kartom ne mogu da putujem u Republiku Srpsku, u Federaciju Bosne i Hercegovine, u Crnu Goru, u Makedoniju, a i na Kosovo i Metohiju. Naravno, to vam je valjda poznato da pasoša također nemam i nemaju nameru ni da mi uskoro pasoš izdaju. Da bih dobio pasoš, morat ćemo da ih pobedimo na izborima, pa da onda mi pasoš izda radikalska vlast. Izvolite, ako imate neko pitanje. Izvolite, da. Pa ništa, evo sad, pošto ovdje dobili smo dokument na srpskom, dakle, hoćete li pristati na videokonferencijsku vezu, dakle, hoćete li pratiti presudu zakazanu za 31. mart i šta posle presude? Ja neću uopšte pismeno odgovarati sudskom veću do 22. marta, kako su to odredili u ovoj odluci. Neću ni prihvatiti da pratim izricanje presude preko video linka. Uostalom, zašto bi to radio
kad je obaveza državne televizije Srbije, takozvanog javnog servisa, RTS-a, da to direktno prenosi. Srpska radikalna stranka je još 2007. godine skupila 1.200.000 potpisa za peticiju da državna televizija prenosi moje haško suđenje. Oni doduše nisu to davali u direktnom prenosu, nego odloženo i birali su kasne sate ili rane jutarnje sate kako bi što manje ljudi gledalo, ali u svakom slučaju morali su da to emituju. Sad je njihova obaveza i da emituju završnicu prve faze suđenja. Ja lično čekam da mi presudu isporuče na srpskom jeziku, a onda ću se žaliti, sve žalbene rokove ću poštovati od trenutka prijema presude na srpskom jeziku. Dakle, postoji rok za najavu žalbe i rok za podnošenje žalbe. Dakle, te sve mogućnosti ja ću da iskoristim, imam tu interes da i u mojim žalbenim podnoscima razobličim Haški tribunal i da mu zadam taj završni udarac. Izvolite, imate li još pitanja? Kako vi tumačite ovu odluku sudija Haškog tribunala, koja je inače presedan u njihovoj sudskoj praksi? Pa oni mogu sve šta im padne na pamet, oni sprovode. Imali su stotine presedana po raznim drugim pitanjima, pa jedan presedan manje više svejedno im je. Postoje teorije da oni zapravo na ovaj način šalju signal da će izrečena presuda biti ili oslobađajuća ili u okvirima onoga što ste već odležali u Hagu. Ja ne verujem da je u pitanju bilo kakav signal. Ali mogu reći jednu stvar koja će vam možda biti interesantna. Bruno Vekarić, pod parol Specijalnog suda za ratne zločine, putovao je nedavno u Zagreb, pa iz Zagreba za Amsterdam, odnosno za Hag. Pa se iz Haga vratio u Zagreb, kontaktirao sa nekoliko hrvatskih državnih funkcionera i njima rekao da je saznao da će mi biti izrečena kazna od 25 godina zatvora, a onda se vratio u Beograd. I u Beogradu nikome ništa o tome nije govorio. Ja ovo iznosim da bi on stavio do znanja da je Bruno Vekarić hrvatski špijun. A i naše službe bezbednosti odavno znaju da je on hrvatski špijun, ali nijedna ništa ne preduzima. Što se mene lično tiče, uopšte nisam zainteresovan za to. Valjda ću pročitati u novinama ili vidjeti na televiziji šta je tog dana bilo u Hagu. Ja sam Haški tribunal pobedio, ubedljivo. Celi svet se mogao uveriti da sam ga pobedio. I to je za mene završena bitka. Rezultat je 10:0 za mene. I oni tu moju pobedu ne mogu ničim omalovažiti, niti obezvrediti. Imate li još pitanja? Dakle, ukoliko kazna bude tako drakonska kao što predviđate na osnovu tih saznanja... Ne predviđam ja. Ja vam samo govorim šta je u Zagrebu pričao Bruno Vekarić. A nemojte me pitati otkud znam. Pa ja imam svoje veze svuda rasprostrte. Moja služba najozbiljnije radi. I evo, možete postaviti pitanje nadležnim srpskim službama bezbednosti da li je on putovao u Zagreb pa iz Zagreba za Hag i da li se opet vraćao preko Zagreba. Pa ćete se uveriti da vam potpuno govorim istinu. Dakle, ukoliko presuda zaista bude takva, koji su sljedeći koraci?
Rekli ste da postoji rok za najavu žalbe i podnoženje žalbe. Da li to znači da ćete svakako podneti žalbu? Za mene ti rokovi počinju kad mi se uruči cela presuda na srpskom jeziku. Tek tada. Dakle, ukoliko odluka bude takva, odnosno presuda, vi ćete uložiti žalbu. Kakva god da bude presuda, ja ću uložiti žalbu. Ovo sam samo dao jednu ilustraciju. Kakva saznanja imam onome što je Bruno Vekarić govorio u Zagrebu. Dame i gospodo, Srpska radikalna stranka završnicu svoje predizborne kampanje počinje u četvrtak 24. marta u 17 časova na Trgu Republike. Mi smo taj dan odredili iz više razloga. Prvo, na taj dan je godišnjica zločinačkog varvarskog bombardovanja Srbije od strane NATO pakta. Evocirat ćemo uspomene na srpske žrtve, na srpsku decu, civile, vojnike i policajce koji su poginuli u toku te zločinačke operacije. Naš miting će zapravo biti prvenstveno protest protiv NATO pakta i energično suprotstavljanje bilo kakvom približavanju Srbije tom agresivnom vojnom savezu. Tog dana se očekuje i drakonska kazna Radovanu Karadžiću pred Haškim tribunalom, pa ćemo protestovati protiv Haškog tribunala u celini, protiv tog montiranog procesa Radovanu Karadžiću posebno, a naravno protestovat ćemo i zbog svih drugih procesa prenosi moje haško suđenje. Oni doduše nisu to davali u direktnom prenosu, nego odloženo i birali su kasne sate ili rane jutarnje sate kako bi što manje ljudi gledalo, ali u svakom slučaju morali su da to emituju. Sad je njihova obaveza i da emituju završnicu prve faze suđenja. Ja lično čekam da mi presudu isporuče na srpskom jeziku, a onda ću se žaliti, sve žalbene rokove ću poštovati od trenutka prijema presude na srpskom jeziku. Dakle, postoji rok za najavu žalbe i rok za podnošenje žalbe. Dakle, te sve mogućnosti ja ću da iskoristim, imam tu interes da i u mojim žalbenim podnoscima razobličim Haški tribunal i da mu zadam taj završni udarac. Izvolite, imate li još pitanja? Kako vi tumačite ovu odluku sudija Haškog tribunala, koja je inače presedan u njihovoj sudskoj praksi? Pa oni mogu sve šta im padne na pamet, oni sprovode. Imali su stotine presedana po raznim drugim pitanjima, pa jedan presedan manje više, svejedno im je. Postoje teorije da oni zapravo na ovaj... Koji su vođeni nevinim srpskim političarima, vojnim komandantima i policijskim oficirima. Tim mitingom mi ćemo zaokružiti našu temeljitu kritiku naprednjačkog režima koju smo iznosili proteklih 1 i 4 meseca, najviše na lokalnim i regionalnim televizijama u Srbiji, jer su nam centralne televizije s nacionalnom frekvencijom mahom bile zatvorene, koje smo iznosili na svim javnim tribinama koje smo držali, i to je sveobuhvatna kritika
ekonomskih, socijalnih, međunarodnih, prosvetnih, kulturnih, zdravstvenih i drugih i odbrambenih aspekata politike naprednjačkog režima. Posle toga imamo još 29 mitinga u unutrašnjosti Srbije. Skoro svi ti mitinzi će biti na otvorenom prostoru, uz nekoliko izuzetaka. Od tih 30 mitinga, 2 će biti na Kosovu i Metohiji, u Kosovskoj Mitrovici i u Gračanici. I nažalost, ja nemam mogućnosti da tamo putujem, jer mi je ovaj naprednjački režim zabranio da koristim ličnu kartu kao putnu ispravu. Izdali su mi pismeno rešenje i ja s ličnom kartom ne mogu da putujem u Republiku Srpsku, u Federaciju Bosne i Hercegovine, u Crnu Goru, u Makedoniju, a i na Kosovo i Metohiju. Naravno, to vam je valjda poznato da pasoša također nemam i nemaju nameru ni da mi uskoro pasoš izdaju. Da bih dobio pasoš, morat ćemo da ih pobedimo na izborima, pa da onda mi pasoš izda radikalska vlast. Izvolite, ako imate neko pitanje. Izvolite, da. Ništa, evo sad, pošto ovdje dobili smo dokument na srpskom, dakle, hoćete li pristati na videokonferencijsku vezu, dakle, hoćete li pratiti presudu zakazanu za 31. mart i šta posle presude? Ja neću uopšte pismeno odgovarati sudskom veću do 22. marta kako su to odredili u ovoj odluci. Neću ni prihvatiti da pratim izricanje presude preko video linka. Uostalom, zašto bi to radio kad je obaveza državne televizije Srbije, takozvanog javnog servisa, RTS-a, da to direktno prenosi. Srpska radikalna stranka je još 2007. godine skupila 1.200.000 potpisa za peticiju da državna televizija... način šalju signal da će izrečena presuda biti ili oslobađajuća ili u okvirima onoga što ste već odležali u Hagu. Ja ne verujem da je u pitanju bilo kakav signal. Ali vam mogu reći jednu stvar koja će vam možda biti interesantna. Bruno Vekarić, portparol Specijalnog suda za ratne zločine, putovao je nedavno u Zagreb, pa iz Zagreba za Amsterdam, odnosno za Hag. Pa se iz Haga vratio u Zagreb, kontaktirao sa nekoliko hrvatskih državnih funkcionera i njima rekao da je saznao da će mi biti izrečena kazna od 25 godina zatvora, a onda se vratio u Beograd. I u Beogradu nikome ništa o tome nije govorio. Ja ovo iznosim da bi on stavio do znanja da je Bruno Vekarić hrvatski špijun. A i naše službe bezbednosti odavno znaju da je on hrvatski špijun, ali nijedna ništa ne preduzima. Što se mene lično tiče, uopšte nisam zainteresovan za to. Valjda ću pročitati u novinama ili vidjeti na televiziji šta je tog dana bilo u Hagu. Ja sam Haški tribunal pobedio. Ubedljivo. Celi svet se mogao uveriti da sam ga pobedio. I to je za mene završena bitka. Rezultat je 10:0 za mene. I oni tu moju pobedu ne mogu ničim omalovažiti,